Pomenuli smo Zrenjanin i sigurna sam da kolega već ima informacije. Zbog nedozvoljenog nivoa arsena 20. januara 2004. godine voda iz Zrenjaninskog vodovoda zvanično je zabranjena za upotrebu zbog opasnosti po zdravlje ljudi. U oktobru ove godine, 21 godinu kasnije, Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo stavio je van snage zabranu upotrebe vode za piće iz gradskog vodovoda. Dakle, Viktora imamo u Zrenjaninu i zbog toga za njega je pitanje da li da sumnjamo u ispravnost ove vode. Viktore, šta ti kažeš? Upravo smo, Alisa, još jednom dobar dan i tebi i svim gledalcima. Upravo smo i došli zbog toga u Zrenjanin da probamo da razbijemo sve sumnje. I evo, sa mnom su ljudi iz JKP Vodovod i kanalizacije u Zrenjaninu, je li tako, Siniša Gajin. Siniša, recite mi, voda je dobra, je li tako? Apsolutno, pokazano od strane kako Zavoda za javno zdravlje Zrenjanin, tako i Zavoda za javno zdravlje Kikinda, Beograd, Novi Sad, pokazano u našoj laboratoriji gde radimo analize za naše interne potrebe, odnosno potrebe preduzeća i naravno dokazano svaki dan se mere i rezultati analiza vode sa izlaza sa postrojenja za prečišćavanje vode. Svi ti rezultati pokazuju da je voda u skladu sa pravilnikom higijenskoj ispravnosti vode za piće, dakle ispravna za upotrebu i za sve, znači i za piće i za sve druge namene. Dobro, šta je bio 21 godinu Zrenjaninci nisu pili vodu iz gradskog vodovoda, je li tako? Šta je bio problem? Tako je. Kad pričamo o zrenjaninskoj vodi, moramo da naglasimo da se kvalitet zrenjaninske vode u suštini nije menjao od perioda kada se vrše mere, znači 70 nešto godina unazad, kvalitet zrenjaninske vode sirove je isti. Ono što se desilo u tom nekom periodu, neposredno pre uvođenja zabrane, jeste da su promenjene neke granične vrednosti određenih parametara, odnosno maksimalne dozvoljene količine određenih, da kažemo, parametara vode i u tom slučaju mi smo došli u problem sa arsenom koji se nalazio iznad dozvoljenih granica i tada je, odnosno 4. januara 2004. godine uvedena zabrana za piće vode iz gradske vodovodne mreže. U prethodnih, 21 godinu bilo je više pokušaja da se reši ovaj problem. Moram da naglasim da tamo ne do 60 i neke godine pokušavaju i evropske i svetski i naučnici i firme da reše problem prečišćavanja zrenjaninske vode. Ono što se stručnjaci slažu, to je da je zrenjaninska voda jedna od najtežih za prečišćavanje. Međutim, mi smo od 22. godine, zahvaljujući Vladi Republike Srbije, dobili partnera iz Arapskih Emirata, firmu Metito, renomiranu sa dobrim referencama i oni su uspeli da reše prečišćavanje zrenjaninske vode i mi od 9. oktobra imamo ispravnu vodu za piće u gradskoj vodovodnoj mreži. I to su sada filteri neki, jel tako, koji prečišćavaju vodu? To je celokupno postrojenje, znači sama ideja oko cijele realizacije ugovora je bilo da se izabere putem javne, odnosno mi smo dobili partnera na osnovu ugovora između Arapskih Emirata i Srbije, znači dobili smo partnera koji je trebao, znači da uloži sve, da implementira svoju opremu, da uloži svoj kapital, oni su uložili, kupili su postrojenje od prethodnog vlasnika koji je pokušao da reši pitanje, unapredili ga sa nekih 18 miliona evra ulaganja i nakon toga smo dobili vodu zadovoljavajućeg kvaliteta. I sada možemo da pijemo vodu. I evo, voda je nekada bila žuta, jel tako? Tako je, bila žuta. Dajte mi čašu jednu, ovako ćemo, samo pazite, evo, može i ova, jel tako? Ovde je česmen, ja mogu sa česmen da se poslužim, mogu? Evo, ovo je čes, što vam je čudno, aha, evo ga. Gledajte sada ovo. Voda stvarno nije žuta. Znači, evo da bude i na beloj površini, da se vidi da voda nije žuta. Inače, ja moram reći, kada sam dolazio u Zrenjanin, to je bilo zaista mučno gledati. Mučno je bilo tuširati se, mučno je bilo piti vodu, uopšte gledati. Voda koja se pila bila je ova kupovna. Zrenjaninci su kupovali vodu i sada mi ovde dolazimo, dobar dan, Tatjana Manigoda, jel tako? Mi smo sada ovde u laboratoriji, ja ovo smem da popijem. Pa popite. Voda nema ni ukus, ni boju, ni miris, što je dobar znak, je li tako? Tako smo učili kad smo išli u školu. Osnove hemije. Jeste, evo, mi smo sada u laboratoriji, recite mi koliko... Nalazimo se u mikrobiološkoj laboratoriji. Znači, ovde ćemo sad simulirati jednu analizu koju mi radimo svakodnevno, pošto moraju biti bezbedni sterilni uslovi, ali evo sad, koleginica, ovde radimo određivanje ukupnog broja mikroorganizama, zasejavanjem, ajde Nataša na hranljivu podlogu, zase, znači ukupan broj mezofilnih bakterija, na hranljivom agaru. Kada zaseje ona tu vodu, znači ovo je voda iz gradske vodovodne mreže,
To je voda sa česme, je li tako? Jeste, Dobro. iz nekih tačaka u gradu. Odlaže se u inkubator, stoji na 37 stepeni 48 sati i posle toga se očitavaju rezultati prebrojavanjem tih bakterija. Znači, Dobro. te bakterije nisu fekalnog porekla. Znači, govorimo o dozvoljenim vrednostima od 10 bakterija. Znači, uglavnom, sve tačke u gradu uklapaju se u taj dozvoljeni MDK vrednosti faktički. Dobro. Sad trenutno radi zasejavanje za ukupne koliforne bakterije. A kad proveravate tu količinu arsena koja je... To ćemo posle videti u hemijskoj laboratoriji. Ovo je mikrobiološka. Ovo je mikrobiološka, da ja Znači, odmah ovde da govorimo o najavim. mikrobiološkoj ispravnosti vode. Jeste, samo ću da najavim, u drugom uključenju idemo u hemijsku laboratoriju i tamo prikazujemo. I ovo ovde šta sad? Znači, isto tako, zasejavanjem na hranljivu podlogu, isto odležavanjem u inkubatoru 48 sati na 37 stepeni, vršimo očitavanje uzoraka. Znači ova voda sad na ovim kao poklopcima, ona će na tome da stoji. Ona sad stoji u inkubatoru tamo u drugoj laboratoriji i kroz 48 sati očitavamo rezultate. Dobro. Znači, isto saznajemo koliko imamo kolifornih bakterija i koliko eventualnih fekalnih, naravno, to ni nema. I toga nema. Naravno. I za sada voda je uvek bio neki dan od kad ste... Ne, uvek je bilo u granicama MDK, znači maksimalno dozvoljeni koncentracija. Dobro, jesmo ovde završili? Jesmo. Dobro, ćemo sad ovamo. Jeste. Sad ovde radimo zasejavanje, znači na eventualne patogene bakterije, fekalnog porekla. Ovde određujemo membran filtracijom, isto zasejavanjem, sve su to podloge, bujoni pripremljeni unapred, zasejavanjem na hranljivu podlogu za određivanje fekalnih streptokoka i pseudomonasa. To su bakterije fekalnog porekla. Evo samo da vidimo kako sve to ide. Šta se prska sad ovde? Znači, alkoholom koleginica steriliše te levkove. Dobro. I kada ih steriliše, onda će kroz membran filter koji će staviti dole propustiti vodu koja se proverava. Dobro. Znači, i isto tako, odležavanjem, ovo su inkubatori, evo, možemo snimiti, ovo su inkubatori gde imamo temperature. Evo, neka ona odradi prvo, da. Znači, vakum vuče, steriliše tu vodu koja je prošla kroz ovaj levak. To je ovo kao što smo čuli, ovaj vakum, je li tako? Jeste, vakum, ovde odlazi voda, a ovde se zadržavaju eventualni patogeni. Na ovom membran filteru, evo vidite. Jasno. I vi ovo radite svaki dan? Svakodnevna analiza grada i 22 sela radimo isto. I kakva je situacija u selima? U selima i dalje voda nije prečišćena. Jel' tako? Jeste. Znači, hemijski neispravna, ali mikrobiološki ispravna. Dobro, grad Zrenjanin kao grad ima 75.000 stanovnika, jesam ja to dobro? Kao grad. I još imamo 22 sela koje su u našoj nadležnosti. Opština Zrenjaninska. Dobro. I sad recite mi da se kojim slučajem nađe nešto što ne treba da bude ovde. Kako reagujete? Šta je, koji su koraci? Pazite, istog momenta kad bi se nešto otkrilo, pošto zaista nismo imali takve slučajeve, preduzimaju se određene mere u zavisnosti od trenutne situacije. Znači, ukoliko je negde potrebno izvršiti dodatno ispiranje vodovodne mreže, ispira se vodovodna mreža i na taj način se pre svega reguliše mikrobiološka ispravnost vode, a moguće čak i hemijska ispravnost vode u mreži. Imate često situaciju da možete na video, na internetu da su objavljene informacije kako je voda zamućena, kako vjerojatno ste i sami videli i to se ovde često koristi. Zašto se to dešava? Upravo iz razloga nakon kvara na vodovodnoj mreži i nakon što mi izvršimo sanaciju kvara, deo materijala, naravno zemlje, uđe u vodovodnu mrežu. Kad prilikom puštanja vode punog pritiska dođe do kovitlanja vode i samim tim se menjaju njene osobine. Boja, miris, ukus. I vi kada pustite vodu nakon toga vidjet ćete da ona nije više kristalno bela, nego može da bude žuta, muljaste boje, ali to traje otprilike 2-3 minuta dok se taj deo vode koji je ušao u mrežu samo ne izađe iz mreže i nakon toga dobijate ponovo vodu u skladu sa pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Da bi predupredili sve to, mi vršimo plansko ispiranje vodovodne mreže. Znači, nezavisno od rezultata koje očekujemo. Znači, imamo u planu da ispiramo jedan deo grada, ispiramo ga jednog dana. Sutradan drugi deo grada. Tako da planski, faktički, sprečavamo, predupredimo da mikrobiološka ispravnost bude zadovoljavajuća. Da, i sad ovo odavde, jel' tako? Samo mi završite ovaj proces. Jeste. Znači, kada ona je isfiltrirala, ti filteri zajedno sa ovom podlogom
idu u inkubator. A možemo da otvorimo inkubator? Može, evo ovde. Znači, to ovde ide Jeste. i koliko to tu čeka? Znači, na 37 stepeni ide jedno, a drugo ide na 42 stepena, to nam je ovaj ovde dole. I vrši se inkubacija 2 dana, 48 sati. Da. I recite mi sada, evo mi smo bukvalno prikazali, apsolutno, pritom je ovde i savremena ova... Jeste inkubator. I savremeni inkubator, savremena tehnologija, savremena tehnika. Imate li utisak, evo vas da pitam, Zrenjaninci, jesu li prihvatili da im je voda dobra? Ili se i dalje kupuje voda u prodavnicama? Pazite, činjenica jeste da ima i jedne i druge strane. Razlog toga sigurno leži u činjenici se čekalo 20 i nešto godina da taj problem bude rešen i verovatno zato postoji neko, da kažemo, možda nepoverenje prema rezultatima. Ali vidite, s jedne strane imamo izveštaje Zavoda za javno zdravlje i, kažem, iz Zrenjanina, Kikinde, Beograda, imamo analize koje sprovodi naša laboratorija, videli ste i sami ovde, znači redovno svakodnevno vršimo analize. Znači, eminentni stručnjaci iz oblasti vodosnabdevanja su potvrdili da voda Zrenjaninu zaista jeste prečišćena. Sad imamo jednostavno pred nama opciju ili da poslušamo stručnjake, ljude eminentne iz te oblasti, zvanične akreditovane laboratorije ili da verujemo nekim natpisima na internetu, znači to se pred nama samima ostavlja kao mogućnost izbora, da li da verujemo u to da je zrenjaninska voda prečišćena, što kažem još jedan put potvrđuju i sve analize, svi rezultati, eminentni stručnjaci ili s druge strane da verujemo u neke druge priče, ostaje na građanima. Naše je da budemo transparentni, mi na našem sajtu u delu korisnici izveštaja o analizama vode redovno objavljamo sve rezultate Zavoda za javno zdravlje, objavljamo i rezultate sa izlaza vode sa postrojenja, što je takođe bitno. Znači, trudimo se na svaki proces u postupku rešavanja problema pitke vode u Zrenjaninu je bio ispraćen, da kažemo, medijski građani su bili upoznati sa svim koracima vezanim za rešavanje ovog problema. Nastavit ćemo da budemo transparentni u tom pogledu, a kažem na građanima je da na kraju sami odluče da li će prihvatiti to ili ne. A jel vam se čini da prihvataju? Da, definitivno. Naprimjer, ja polazim od sebe. Moja porodica, moji prijatelji, moja majka, znači ljudi sa kojima se ja družim, jesu to prihvatili i koriste vodu. Naravno, među njima ima neki koji ne koriste, nećemo se ubeđivati odrasli, mislim, ljudi smo, svako će postupiti onako kako hoće, ali činjenica da sve veći broj prihvata, ali naravno i dalje postoje oni koji jednostavno odbijaju da prihvate tu činjenicu i kupuju vodu, ali kažem, izbor je na njima. Jasno, i evo ja samo moram da vam postavim pitanje za kraj i ovo pitanje vam postavljam kao najobičniji gledalac u ovom trenutku koji gleda, a to je da li ste kontaktirali hitnu pomoć, bolnicu, da li je smanjen, je li bilo trovanja u stvari zbog vode koja je nekada bila? Ne, apsolutno, ono što vam je rekla koleginica, znači... Zato sam vas i pitam, zato vas i pitam. Znači, u svakom momentu naglašavam, ne 20 godina unazad, nego 70 godina unazad, voda u gradskoj vodovodnoj mreži nijednog momenta nije ugrozila život, zdravlje bilo kog stanovnika. Zašto kažem? Iz razloga što je u svakom momentu bila mikrobiološki ispravna. I oni koje su je pili? Pa evo, ja sam je pio ceo život. I nije, tako, da. Realno, voda je mikrobiološki uvijek ispravna, što je uslov zapravo da bi ne bi prouzrokovala takva neka oboljenja što vi govorite da završi neku bolnicu. Pa ste, ovo je normalno, složit ćete se da je pitanje apsolutno na mestu, jer... Ali u vezi mikrobiološke ispravnosti, ona je i sada, a i ranije uvijek bila mikrobiološki ispravna. Znači, govorimo o trenutno ovome što ovde radimo. Jasno, to je to. Mi posle toga idemo u hemijsku, ali tako? U hemijsku laboratoriju, tako da ćemo prikazati, dole će biti mnogo bolja slika, je li tako? Jeste, tamo je sada ono što je zapravo bio predmet skidanja zabrane. Jeste, to je to, razrešena lepo dilema, ali ostajemo opet i dalje ostajemo ovde, uključujemo se iz hemijske laboratorije i donosimo još jednu jako dobru priču.